Nekako sam uvijek bila fascinirana sa Australijom. Ja sebe vidim tamo kako u stvari klečim i perem tuđe podove. A šta je trik kod te biznis vize? U našem nekom stilu je to u stvari bila obmana. Kad sletiš, vidiš da ne znaš ništa. Ništa. Kakvu predstavu ste vi stekli boraveći u Sidneju i u Melbourneu? Oduševila sam se. Samo ide u krug i ništa ne radi i ne izgleda kao što izgleda onaj na crtanom filmu, Tasmanijski đavo. Frizerski poziv se u stvari poprilično pocenjuje. Frizer nije samo frizer je i psiholog. I prijatelj si. Mlad čovjek živi u nekoj iluziji, misleći kako drugde je mnogo bolje nego u svojoj zemlji. Ružice, dobar dan i dobrodošli u Kibitz Fenster podcast. Dobar dan i vama. Vi ste iz Crepaje još 1998. godine emigrirali u Australiju i vratili ste se u Crepaju pre 5 godina, to je 2020. godine. I u ovoj emisiji hoćemo da razgovaramo o tom iskustvu dvostrukog života u dve različite sredine. Australija je jako daleko i želimo da razgovaramo o tom iskustvu izmeštanja u jednu potpuno različitu kulturu i različit način života i posle povratku u Srbiju. Zašto ste možda došli bogatiji, šta ste možda izgubili i kako pomiriti iskustvo života u Južnom Banatu i u Melbourneu. Tako da predlažem da počnemo od priče kako si je uopšte došlo do toga da emigrirate u Australiju, zašto baš tamo, kako se to dogodilo? Nekako sam uvijek bila fascinirana sa Australijom. I jedini pojam koji me vezivao za Australiju bili su kenguri. Svugdje su skaču na sve strane i tako. Tako da kada su se nastupile komplikacije u okviru naše porodice, mi smo napravili plan. Počeli smo da razvijamo ideju kako mi da odemo u Australiju. Da bismo došli do Australije, naravno, trebati viza. I prijatelji su čuli za ženu koja je bila sudski tumač u Beogradu. Mi ništa nismo znali o njoj, naravno, ali je ona bila povezana sa immigration agent iz Perta. I mi smo otišli do nje i od tuda je sve krenulo, gde je ona tražila određena dokumenta. U našem nekom stilu je to u stvari bila, ja bih rekla, obmana koja nas mogla jako puno da košta. Koštala nas i tada. Naravno, to je bilo neki 10.000 maraka smo mi platili. Ona je, recimo, tražila dokumenta koja bismo potpisali, ali mi te stvari nismo imali. Što znači da je radila pogrešno. A mi to nismo znali. Kad smo stigli u Australiju, to je bila viza 457 koja je glasila na Perino ime, na mog supruga ime, jer on je imao tada firmu. Tako da smo na konto te firme smo mi u stvari i dobili vizu. I došao je taj dan kada smo mi bukvalno 4 torbe, 2 dece i nas dvoje smo krenuli za Australiju. Pitali su me ljudi šta ja očekujem da radim tamo. Ja sam rekla, ja sebe vidim tamo u nekoj velikoj, širokoj suknji, kako u stvari klečim i perem tuđe podove. Ribam. Znači, naše sletanje na Sidnejski aerodrom je bilo da sam ja, gledajući kroz prozor aviona, uhvatila ruku mog supruga i rekla, jao, šta li nas ovdje čeka? I tu je nastalo kajanje. Kod mene, kod sina, kod ćerke suprug nije hteo da prizna, verovatno da i on je video da nije to. A ja sam zaista htjela nazad. Sve mi je nedostajalo od ljudi, posao, došli smo u stranu sredinu, ne znaš engleski. Ono malo engleskog što sam i znala, ja sam mislila da znam, u suštini, u stvarnosti, kad sletiš, vidiš da ne znaš ništa. Ništa. A šta je trik kod te biznis vize? Znači, zašto Trik kod biznis vize je bio da, recimo, mi moramo da unesemo 250.000 australskih dolara
u roku 4 godine, da moj suprug mora da zaposli bar jednog australskog državljanina u svoju firmu, da mora da prenese tih 250.000, znači da ih pokaže, što je u stvari bio apsurd. Mislim, zašto bi mi išli u Australiju ako mi imamo $250.000? A to je bila ta obmana koju je gospođa dotična, kojim je ona nas bukvalno bacila na otvoreni okean u gumenom čamcu, bez vesala, pa se snalazite kako znate. Onda ste morali nekako da rešite, morali ste da promenite tip vize. Da, ja sam imala pravo da radim, pa sam počela da radim kao casual. Povremeni poslovi. Tako je, povremeni poslovi, ali sam se bavila malo i sa mojim zlatnim zanatom frizerajem. I jedan dan je došao sin iz škole i rekao je meni, mama, pčelicina mama treba da dođe da je isfeniraš. Ja kažem, može. Ona je došla, naravno, i mi smo počeli da pričamo. Ja kažem, šta se dešava? I ona kaže, pa idemo na proslavu. Šta proslavljate? Naravno, pitam ja nju. Kaže ona, dobijanje vize. Ja kažem, vize? Kaže, da. Pa kakvu ste vizu imali? Pa kaže, 4, 5, 7. Rekao, molim? Koje je to olakšanje bilo? Uglavnom, ja kažem, može broj telefona? Zvali smo, to je bila žena sa naših područja. Otišli smo kod nje i ona je nas uzela kao predmet. Rekla je, može, radit ćemo mešani brak. Krenula je sa papirima da bi na konto mešovitog braka više nije išlo. Zato što su Hrvatska i Srbija već tada bile u odnosima. Znači, to je otpalo. Druga varijanta je bila da dobijem radno mesto koje je zvučno i potrebno da bi mi fabrika garantovala. Znači, nije bilo ništa ni od toga. Treće je bilo skill viza. Ovaj tip vize zahteva da vi morate raditi u salonu. I onda smo otišli u shopping centar i suprug kaže, evo ovdje na ovim vratima piše da im treba frizer. Zašto ne uđeš unutra i pitaš? Ja sam ušla i rekla sam da sa mojim nikakvim engleskim, rekla sam da ne znam, da pričam puno engleski, da mi treba naravno pomoć, ali da meni treba viza, da meni treba neko da mi garantuje za to. Gde on rekao, uradit ćemo nešto. To je bila sreda, ja sam u subotu već dobila radno mesto u tom salonu. Uglavnom, da skratim priču, skill viza 26 mjeseci, $24.000 je koštalo. Ali smo dobili stalnu vizu. To je bila viza koja u Australiji kada dobiješ zelenu zdravstvenu karticu, ti si onda dobio sve. Šta su bili vaši prvi utisci o Australiji? Kakvu predstavu ste vi stekli boraveći u Sidneju i u Melbourneu o toj zemlji? Oduševila sam se, nalaziš se na nekom drugom tlu, što kaže odeš odavde, drugačija je to i arhitektura i nalaziš se, ja sam uvijek onako voljela da se igram malo sa tim engleskim, koji nisam u stvari ni znala kako treba, ali oduševila sam se, otišli smo, sjećam se da smo suprug i ja otišli i gledali, to je bila real estate, onako kao kancelarije, gledali smo kuće i to nama ništa nije bilo puno i mi smo rekli, jedan dan ćemo i mi ovako da imamo kuću. Mi smo inače ovako poprilično avanturistički nastrojena porodica, volimo izazove i tako da je to nama tako pasalo, sve te drugačije kuće. Bile su tu i stare kuće, to su bile kuće ljudi koji su tek dolazili u Australiju, stare i po možda neki 60 i 70 godina, jel? Mi znamo koliko je Australija stara. Nije stara kao Evropa nikako, jel? Ali nama se to sviđalo. Pomenuli ste da ste engleski onako slabo znali kada ste otišli u Australiju.
kako je išlo to učenje jezika i kad ste počeli da radite kao frizerka, pretpostavljam da ste hteli ne hteli na lakat morali da progovorite taj engleski. Da, engleski jezik je bio sastavni deo školovanja. Ali to što sam znala engleskog, ja sam to nekako kao negovala. I sad, pred naš polazak, sećam se, jedna divna gospođa je rekla, Ruška, ja imam kasete engleskoga, baš je onaj kao engleski sa Oxforda, ja mogu da dam slobodno, pa vi to preslušavajte, na taj način produbite malo znanje. Bolje išta nego ništa. Međutim, sve je to bilo ništa u poređenju sa kada sam došla u salon. Ali sam ja u salonu rekla svima kada krenu da pričaju ili nešto, ja kažem ja ne znam da pričam dobro, molim vas pomozite mi. Sjećam se jedne situacije gdje je devojka koja je radila u salonu rekla meni, pošto naravno njima je teško da izgovore moje ime, pa su me zvali Rose. Kaže, Rose, can you please pass me a brush? Ja rekao, šta je ona to rekla? Ok, kaže, in a second drawer. Još gore. Ne znam ni to šta je. Kaže, there is the trolley over there. Oh my god, the trolley. What is the trolley? Ja dođem do kolica, ona kaže meni, second, znači druga ladica. Ja otvorim. Kaže, my round brush. Moju okruglu četku. Ja podignem, šta je round brush, podignem jedno, drugo, treće, kaže to. Znači, već tog dana sam naučila trolley, draw, brush and round, je? Tako da je u stvari to išlo. Međutim, šta sam ja radila? Ja bi, da bi mogla da izgovaram kako treba, ja bi u stvari prošla ispred osobe, pravo, i pratila bi kad izgovara kako namešta usta. Ja sam tip, recimo, i kad sam negde na sastancima, ja moram osobu da vidim. Ja ne mogu da stojim iza neki 50 veliki ljudi i da slušam glas. Mogu ako je na radiju, ali ako imam mogućnost da vidim tu osobu, ja želim da gledam u lice. To je mene spaslo. Za manje od 2 godine ja sam u stvari upotpunila moj engleski. I sad, frizerski zanat, to je rad sa ljudima. Koje su neki od, recimo, najluđih priča koje ste čuli iz frizerske stolice? Posao frizera je sličan u neku ruku kao posao taksiste. Priča se sa ljudima, sreću se razne priče. Šta su neki od tako najluđih momenata iz vaše frizerske karijere? Frizerski posao, meni je jako žao, moram ovo da kažem, da frizerski poziv se u stvari poprilično pocenjuje. Kaže, dete mi ne ide joj dobro u školi, pa hoću da je dam za frizera. A niko ne razume da u stvari frizer nije samo frizer, frizer je i psiholog. I, kako bi rekli u Australiji, counselor. Znači, neko savjetnik, bravo. I prijatelj si. A i neprijatelj ako širiš priče koje znaš. Ja sam nekako bila večito kao neki mirovnjak. Meni su dolazile porodice, snajka, svekrva, priče jedna protiv druge, ja izbalansiram, kažem stvari, dobre stvari, svekrvi ili snaj, da bi one bile ok jedna sa drugom. I to mi se jako sviđalo. Rad sa ljudima je veoma težak. Ja sam uvek voljela da radim sa ljudima. Voljela sam da srećem nove karaktere. Evo primjer. Bill dolazi na šišanje. Bill je jedan stariji čovek i kažem, sada ja već znam dobro da pričam engleski, naravno, i ja njega pitam onako sva ljubazna, jer to je ono što me jako, u stvari, možda me oduševljava, jeste ta ljubaznost tamo. Mislim da je to nešto što možda mi malo fali nama ovde, jel? Znači, kažem, Bill, šta radite danas? Kaže, moja se ćerka udaje. Jao, reko, fenomenalno. Do tad sam već naučila da
Oni nemaju običaj kao što ih imamo mi, pa dođeš kući pa te neko počasti kod kuće, pa ne. Ne, oni su dogovorili venčanje, ti radiš sve svoje, svako radi šta hoće i onda se sastaneš tamo gde se venčavaju, ko se gde venčava i idemo u salu, reception, jel? Ja kažem, Bill, pa šta smo kupili ćerki, očekujući bit će to spavaća soba po našem običaju, jel? Kaže, kupili smo jako lepu mikrotalasnu. Ja kažem, veoma, veoma lepo, bravo. Ona će se obradovati. Kaže, da, još smo mi pustili nju da ona sebi izabere koju ona hoće. Meni je to normalno. Meni je normalno da svom unučetu kupim spavaću sobu, kao što jesmo uradili. I sad ti svoje ćerke kupiš mikrotalasnu. Znači, potpuno različito razmišljanje, recimo, ljudi. Ili imam Pola koji dolazi, igrao je kriket i šta radiš danas? Kaže, danas se ženim. Ti se ženiš danas? Da. Tada još nisam znala razliku između brum je metla, grum je mladoženja. A ja kažem njemu, Pola, zar nisi ti brum danas? Kaže on, no, I'm a groom. Jako sam voljela da se šalim i dobijala sam stvarno komplimente da sam veoma dobra što se tiče humora i tako to. I sada obično bi bilo, i to se dešava ljudima koji ima jako puno kontakta sa recimo drugim ljudima, da imaju tu kao neku, kako bi se reklo, neka telepatija, intuicija za određene stvari. I sada ja bi recimo pomislila na određene osobe i one bi otprilike možda danas, a možda i sutra već nazvali i zakazale. I tako dolazi mi jedna gospođa i ja kažem, ja sam znala da ćete vi doći. A sad ja sam čula psychic i psycho. Ja kažem, kaže, a kako si ti znala da će ja doći? Ja kažem, because I'm psycho. Ona kaže, wow, okay. Samo da napomenemo, psycho, to je kao psihopata, da. Ali psychic, to je kao neki vidovnjak. Bravo, da. Kaže, psycho. Ja kažem, kao šta ja radim kod psihopata. Ok, jel to znači? Pa to znači, da. Znači, bilo je dosta stvari sa tim mojim pričanjem, pa se zapetljam, pa bilo je, znaš šta, dugačak je to bio, jako je to dugačak period bio da bi mogla da pojedinačno navedem slučajeve, ali apsolutno amazing, što bi ja rekla, job ili fantastičan posao i ja sam ga voljela od prvog dana i evo posle 30 i neki 5 godina ja još uvijek imam ljubav prema tom poslu, tako da saloni su zanimljivo mesto. Da, i tu ste mogli da steknete baš dobar utisak o generalno Australijancima, australijskoj kulturi. Šta biste posle svih tih godina koje ste proveli tamo, šta biste rekli, kakvi su Australijanci, kakva je to kultura? Australijanci, nema veze koji stalež, znači da li su siromašni ili su srednji ili su bogati, imaju jednu jako lepu naviku, a to je da uče decu osnovnoj kulturi. Ako traži čašu vode, da li, molim vas, mogu dobiti vodu? Daš vodu, šta se kaže? Hvala. I jako, jako puno ulažu recimo na to. Da se ponašaju pristojno. Nailazila sam na situacije gde sam bila recimo izuzetno iznenađena sa prijatnošću i dobrodošlicom. I oni su ljudi, recimo da te pitaju, mene su pitali, koliko dugo ste u Australiji? Pa recimo ja bih rekla 2-3 godine. Da li vam se sviđa ovde? Da, sviđa mi se. Jel imate decu? Imam. I tu se priča završava. Ne pitaju više, oni ne pitaju za pitaju do duše, neki pitaju odakle ste došli. To je ono Kroatia, to je Hrvatska. Ne, to je Jugoslavija. Jer oni znaju, znači,
nažalost moram da kažem da je ta neka nacionalna podeljenost jako velika u Australiji. Tu ne bi o tome pričali, ali to je više politički, ne želim to da kažem, ali definitivno svako ima neki svoj kutak i to je tako. To je tako, to su ta... Znači zajednice, da kažemo, balkanske zajednice drže se svako za sebe. Tako je, tako je. To su određeni klubovi. Znači imamo klub Jugoslovena u koji smo mi išli. U taj klub Jugoslovena išao je kogod se osjećao da je prijatelj i sa Bošnjakom, i sa Makedoncom, i sa Slovencom, Hrvatom, Srbinom, nema veze, jel? Koje? A imali ste i čiste klubove. Da li je podeljenost među tim klubovima jača što su ljudi duže u Australiji? Jeste. To sam i pretpostavila, zato pitam. Znači što ljudi su duže zapravo van svoje matične zemlje, da se više zatvaraju u te svoje nacionalne zajednice ili nacionalne klubove. To je, mislim da je pojava i u drugim zemljama gde god ima emigracije. Da. A isto me zanima kakav je odnos u Australiji prema životnoj sredini i prirodi? Ja obožavam ovo pitanje. Odnos je da se, kako bi ja rekla, svako drvo koje padne se preparira na zemlji, od njega se napravi mali mostić ili oko njega se posadi par biljki i to je ono što mene jako ovdje boli. Mi smo pričali o tome, Nevena. Privatno, vi znate moj odnos prema sredini, prema uređenju, čistoći, o urednosti, o brigi koju svaki građanin je dužan da vodi. Nažalost, mi imamo jako puno, ali dajemo jako malo. Imamo prirodne resurse, mi ne moramo da napravimo mostić od stabla, mi ga možemo napraviti od drveta jer ga imamo dovoljno. Travnjaci su nam zeleni, ne moramo da imamo veštačku travu, odnosno travu koja se seje pa je zalivaš, da li će uspesti jer ovdje sve uspeva. Ali kada čovjek ima dobro, onda misli da to je to, nemam šta da vodim računa. Australija 98. godine, kada smo mi došli, je bila drugačija Australija nego što je danas. Baš jedna gospođa, kad smo mi sada 23. otišli tamo ponovo, je doktorka rekla ovako. 98. kad ste vi došli, Australija je bila jedno. 20. godine, 2020. je bila drugo. A sada 2023. je treće. Zašto? Zato što se u međuvremenu jako puno ljudi naselilo, ali su se naseljavali ljudi iz trećih zemalja, kojima vrednost same okoline, odnosno čistoća i urednost nije značila previše. I to mi je jako bilo žao jer ja sam, kada smo se mi vratili, ja sam jako patila. Patila sam za tim, za tom urednošću, za tim odnosom prema prirodi. Patila sam za tim i to me jako bolelo. A onda sam, kada smo 23. otišli ponovo, u stvari videla da ni tamo to više nije tako. Da i tamo se odnos prema prirodi je se pogoršao samim dolaskom ljudi koji to ne cene. Australija je isto, ono što smo učili u školi, veoma je poznata po neobičnim životinjama. Svi znamo za kengure, koale, ali tu su i platipusi, wombati i razne životinje. Da li ste se susreli sa nekim, koje ste te zanimljive životinje videli u Australiji? Ima recimo naravno u zoološkom vrstu su vidjeli tog tasmanijskog đavola koji je u stvari nešto poput neke svinje koja trči u krug. Samo ide u krug i ništa ne radi i ne izgleda kao što izgleda onaj na crtanom filmu, tasmanijski đavo. A imate recimo aligatori. Nisam imala susret sa aligatorima, 2 puta sam vidjela zmiju. Kada pričate ljudima pojam Australije, svi kažu, jao, zmija otrovnice. Jao, morski psi. Da, morski psi ima. Sada se jako puno dešava da, recimo, napadnuti su ljudi. Ali zašto? Morski pas neće pojesti čovjeka, ali ga on zameni za foku.
a foku hoće. Mm. Znači, ako je poznato da određena plaža ima opasnost od morskog psa, zašto ići tamo, je li tako? Ali tu je već poremećaj u prirodi, jer oni ne bi trebali ići na plažu. Morski psi se ne kreću u plitkoj vodi, ali dešava se neka neravnoteža o tom potom, jel? Znači, šta si mogao u slobodnoj prirodi da vidiš? Mogao si da vidiš kengure na sve strane. Možeš da ih vidiš. Dođu ti, ako živiš recimo malo izvan, oni ti dođu blizu kuće, tako su naučili. Vidiš ih recimo na pašnjaku da skakuću, u čoporima se Oni su nalaze. kao srne što se pojavljuju Tako je. u drugim Oni su sredinama. štetočine. Štetočine. Da. Štetočine, čak su recimo i srne su sada isto jako velike štetočine tamo. Zečevi, isto štetočine i definitivno kad sezona lova dođe mogu da se love. Čak šta više i kenguri mogu da se isto, nažalost, da se usmrte, jel? Po vašem mišljenju i na osnovu vaših iskustava, zašto je važno putovati i upoznavati druge kulture i druge kontinente, naročito za mlade ljude? Zašto je to bitno? Pa ja mislim da je putovanje dobro za svakoga. Da se otvore malo ti horizonti, da se upozna ta druga neka sredina. Za mlade ljude pogotovo bi možda bilo dobro da vide da ima iskustva, jer mlad čovjek živi u nekoj iluziji, misleći kako sve ostalo i drugde je mnogo bolje nego u svojoj zemlji. A u stvari, kada si ti u radnoj, kako bi se reklo, šemi gdje moraš da radiš, svugde u svetu mladi ljudi žive isto. Bilo bi dobro da prođu, da se malo obrazuju, da malo vide kako drugi ljudi žive. Da iz Možda toga se razbiju neki strahovi ili predrasude. Tako je. Najbolje bi bilo ostati u svojoj zemlji. Mislim da nama fali jedna radna etika. Kada bi mi u svojoj zemlji radili kao u drugim zemljama, mi ne bi išli nigde. Mi bi ostali u svojoj zemlji. Avanturistički duh treba poslušati. Meni nije žao 22,5 godine što smo proveli u Australiji. Meni je u stvari čak šta više drago i kad god se osvrnemo onako kao wow, sad to već polako postaje deo naše prošlosti, lepa prošlost. Australija je otvorila neke drugačije vidike nama i mislim da svako treba da se okuša tako isto, da ode u bilo koju zemlju sveta. I Ne mora baš u Australiju, ako nema mogućnosti, može to i u susednoj zemlji da se svašta novo doživi. Predaleko, tako je. Ja kažem, prednost nas koji živimo ovdje na recimo samom Balkanu, gle koliko mi zemalja imamo. I kako ti brzo možeš da stigneš do tih zemalja. Nažalost, u Australiji 3 godine, 2 godine planiraš da ideš u Evropu, jer nije jednostavno. Da, ali kad pogledamo čak i naše susedne zemlje, koliko ljudi može da se pohvali da nešto mnogo zna o Bugarskoj ili Rumuniji. Tako, ne ide se Mađarskoj. Tako često, ili Mađarska. U Mađarskoj se još i ide malo više. U Segedin, po Margarin, jel? Do Budimpešte. Ide se, ali to, znači nije potrebno, svašta zanimljivo se može i u našoj okolini vidjeti i naučiti i o kulturama i o svemu. I onda kada ste se vratili, kako ste odlučili da se vratite iz Australije 2020. 2018. 17. i svake neke 2000. pre 2020. kada su ljudi nas pitali jel mi možemo sebe da vidimo da se vratimo, ja kažem ne mogu. Već je dosta godina prošlo, navikli smo se tamo, imaš kuću, imaš posao i sve to. I onda se desilo nešto, a to je da kuća u kojoj se mi sad nalazimo je otišla na prodaju. I mi smo odlučili da mi hoćemo da kupimo tu kuću. Ali mi ćemo kupiti tu kuću pa će to biti neki kao onako kuća kad dođemo na odmor, jel? U martu je kuća kupljena da bi mi došli u junu da malkice to sredimo pa da kad dođemo da imamo gde da ostanemo. Ali voljeli smo Crepaju. I dan danas je volimo i voljeli smo i odatle smo i otišli i sve to. I
Kada smo došli u junu, znači u 6. mesecu smo uradili te radove, namestili, kupili neki onako nameštaj da bi to bilo tu, krevete i tako dalje. I sedim na mojoj uglavnoj garnituri, gledam prema vratima i kažem, ali meni je lepo ovo što radim. I onda sam otišla na terasu gore i s terase pogledala ulicu. I rekla sam, ali ja volim ovu ulicu. Na putu iz Pančeva vraćali smo se suprug i ja i vraćamo se, ulazimo na ulazu u samu Crepa i ja kažem njemu, ja sebe vidim ovde. I to je bio početak naše ideje. Mi smo znači onda predložili tu ideju, rekli deci, gde su kćerka je rekla nema šanse, ma kakvi, sin šta je govorio, ne mogu ni da se setim. Uglavnom, pošto je njen suprug iz Hrvatske, oni su veoma brzo su se preokrenuli i odlučili da hoće da se vrate, ali sin nije. Dan danas žive u Australiji. Naravno da bi mi voleli da su oni ovde, ali niko ne možeš da živi niči san, ni oni naš, ni mi njihov, tako da sve je to u redu tako. I kako vam se činila zemlja, mislim naša zemlja, u poređenju sa 90-ima kada ste otišli? Naprednija. Naprednija je, ja moram da kažem za Australiju, za zemlju koja je toliko ekonomski jaka. Nemojte da mislite da nemaju puteve koje imaju velike fleke zalepljene, znači fleke od asfalta. Nije svugde da je to magistralni put, da su to putevi fantastični. Ja moram da kažem za našu zemlju, mi imamo jako dobre puteve. Sad, imamo mi jako i zapuštena sela. Ne znam zašto je to tako, ali nadamo se da će se u nekoj budućnosti to promeniti i sve to, ali hoću da kažem da mi je jako žao da su sela malo zamrla, ljudi su se odselili, a to je opet zbog tih nekih ekonomskih razloga, jel? Šta je to što vam se dopada u načinu života u Srbiji, recimo u odnosu na Australiju, a šta je to što vam se ovde ne dopada, što biste možda uvezli? Kakve vrednosti, kakve običaje biste uvezli ovde da se malo unapredi naše ponašanje, naše društvo? Dobro, uvela bi volonterstvo. To bi definitivno uvela. Mislim da ima jako puno ljudi koji imaju puno vremena i vrednost čoveka je da recimo koliko možeš da pomogneš. Uvela bi volonterstvo recimo sa starijim ljudima. Ima mnogo starijih ljudi kojima treba pomoć. Recimo kompletna Australija je zasnovana, to je njihov sistem, recimo volonterstvo. Oni su čak šta više uveli, pošto je socijalni sistem je veoma aktivan, znači govorim o socijalnom sistemu koji se bavi finansiranjem ljudi koji nemaju posao, koji su bolesni, stariji, gde je sistem strahovito zloupotrebljen i to mi se ne dopada, to moram da kažem tamo, jeste što će vam u socijalno doći recimo osoba koja vidite da je kompletno manikirana, sređena, dolaze po socijalnu pomoć. A oni imaju tu polisu kao ne možeš diskriminisati nikoga. Nema veze što ona ima možda nadograđene nokte ili punu kosu boje i folija, ali ti ne možeš da je diskriminišeš i kažeš ja ne mogu tebi da pomognem. To tako ne rade. Šta su počeli da rade i što mi se to dopada jeste da jel jesi to se zove social security, znači dobijaš pare, ajmo da radimo volonterstvo. Idemo. Treba da se radi u recimo kafeu ili kuhinja koja radi sa beskućnicima. Treba da se pomaže starijim ljudima. Imaš da pomažeš, imaš toliko sati da odradiš. To mi se dopada. Druga stvar što bi volela da se radi jeste da se uvede program koji se bavi recikliranjem, ali na velikoj skali recikliranjem otpada. Kada bi to moglo recimo da se radi tako da se skupljaju stvari koje su od vitalnog značaja, znači plastika, karton koji može da se ponovo, što to kod nas recimo nema.
Onoliko koliko se poznajemo, ja stičem utisak da je vama estetika u životu jako bitna. Počeo od frizerskog zanata koji je estetski zanat, znači tu se radi recimo o ličnoj estetici, ali vi takođe i slikate, i volite uređenje doma, i bašte, i kulinarstvo. Kulinarstvo takođe ima svoju estetsku dimenziju. Šta je po vama lepota življenja? Zašto je lepota toliko važna u životu? Pa ja mislim da kada vi uradite nešto što vas ispuni, ja bi to definitivno formulisala kao jedan vid neke lepote. Lepota znači spremila sam jelo, baš je lepo. Mi imamo taj neki izraz koji koristimo, nekako vezan kao pojam, a vezan je u sve moguće znači oblasti. Lepo jelo, lepa bašta, lepa kuća, lepa kosa, sve je lepo. Znači, zar nije ta neka unutrašnje zadovoljstvo koje u stvari vama pruža tu neku lepotu, odnosno pogled koji vam stvara tu lepotu na bilo šta uradite. Ja mislim da je to, veoma je teško možda formulisati šta je u stvari lepota. I šta vam sada ispunjava dane? Kako živite? Putovanja. Gde putujete? Momentalno, recimo, danas smo se vratili iz Hrvatske. Za 2 dana idemo za Bratislavu. A onda januar, fenomenalni Vlad Drakula, Transilvanija. Znači ono o čemu smo pričali, putovanje u obližnje i okolne zemlje. I sve je moguće i uopšte nije skupo, treba držati oko na internetu za poprilično mali novac može da se recimo ode i stekne to neko iskustvo i tako dalje. I da se gaji radoznalost prema drugima. Tako je, i da se vidi malkice i arhitektura recimo tih drugih zemalja. Ipak smo mi jako bogati po arhitekturi. I za kraj našeg razgovora, na osnovu vašeg tog dvostrukog života na 2 kontinenta u 2 zemlje, šta biste vi mogli da poručite mlađim generacijama, šta je bitno u životu? U životu je bitno je da srce bude puno, da bude nešto što treba da vas ispunjava. Šta je život? Život nije velika kuća, nije veliki auto. Život je proputovati, provesti vreme sa svojim dragim osobama. Svi mi imamo snove i trebamo imati snove, ali koji su ostvarivi. Ne treba da letimo previše visoko. Život nam je dat, pogotovo u današnje vreme, ne znamo koliko ćemo trajati. Ali niko ne zna koliko će trajati. Zato do maksimuma treba iskoristiti sve što može danas da se uradi, ne ostavljati za sutra. Poručila bi, putujte ljudi, idite, prođite, da možete da nosite, da imate te neke svoje memorije, jer u kasnije doba doći će do narušavanja zdravlja, nećete moći više da idete, zato dokle god može se i šta god može da se uradi, treba da se uradi. Mislim da treba živjeti punim plućima, ja bi to tako rekla. Hvala Ružice puno na razgovoru. Hvala i vama što ste me pozvali.